programu televizije Valjevo Plus idemo do Brazila. Tamo nas čeka naš Valjeva Zoran Đorđević, pozorišni, filmski, televizijski reditelj, scenarista, umetnički fotograf, praški đak. Evo, Zorane, Valjevci vas odlično poznaju, siguran sam i to. Bože zdravlja, vidjet ćemo se valjda ubrzo i u Srbiji. Ali evo, kakva je situacija u Brazilu, u zemlji koja je i prostorno i po broju stanovnika najveća u Latinskoj Americi, u Brazilu je, dakle, zabeleženo već, ali ne ovih dana, već nešto ranije, prvi 1000 preminulih od COVID-19. Kakva je situacija u Brazilu? Može li, s obzirom na toliku brojnost i tako velike gradove i toliku teritoriju, zdravstveni sistem Brazila da podnese sve ovo što se dešava sa pandemijom? Pa evo, na prvom mestu, hvala si na pozivu da učestvujem u tvojoj emisiji i ovom prilikom želim da iskoristim da pozdravim i tebe i tvoju porodicu i sve Valjevce koji gledaju ovaj program i koji ne gledaju ovaj program i da poželim da se ova globalna situacija što pre pozitivno završi. Pa ćemo da svodimo račune šta se zapravo desilo sve ovo vreme, otprilike od marta, zapravo od januara, pošto je praktično sve počelo u januaru. Ali kod nas od marta, kao i u Srbiji. Prva situacija u Brazilu je sledeća. Ima otprilike 59, ajde da kažem 60.000 slučajeva koji su na bolničkom lečenju i do sada je zabeleženo 4.000 slučajeva smrtnih koji se vode kao posledice COVID-19. Moram odmah da se ogradim od ovih podataka. Ja znam zvanične podatke u koje sam siguran za moj grad. U mom gradu koji se zove São Sebastião, koji se nalazi na 160 km od São Paulo, u državi São Paulo, i na 120 km od Santosa. Mi imamo 60.000 stanovnika. Do sada smo imali 20 slučaja za koja sigurno možemo da tvrdimo da su posledice COVID-19. I do sada ima 14 slučajeva koji se nalaze na bolničkom ispitivanju. Pričam vam podatke za danas, od kojih je 6 dokazanih, znači prošli su te brze testove. Ja očekujem da u toku dana ćemo imati podatke za ovih ostalih 8. Situacija je sledeća, vanredno je stanje, škole, fakulteti, vrtići, supermarketi rade, ali škole i fakulteti ne rade. Doneta je odluka na nivou federacije, pošto je Brazil vrlo komplikovana država, politički vrlo komplikovana. Brazil je država od 26 zapravo. Svaka država ima guvernera. Da kažem, predsednik Brazila se zove Jair Bolsonaro. I on je otprilike predsednik, ima svog guvernera. Mi imamo odluke na nivou guvernera države. Države naše, znači São Paulo. Rio ima odluke na nivou svoje države, tako da otprilike sve pandemija je zahvatila bukvalno ceo Brazil. E sada, zdravstveni sistem u Brazilu je u suštini vrlo različit po gradovima i po državama. Tako da je, recimo, u São Paulo jedan izuzetno dobro organizovan zdravstveni sistem i ima odlične lekare, dobre bolnice, ali to nije slučaj, recimo, u Amazonu, državi Amazon, recimo, u Manausu, gde je stvarno po koje ja imam, ali Manaus je 4000 km daleko od mog grada, zaista su šokantni ti podaci i mi imamo podatke da je 100% kapaciteta u bolnicama zauzeto, da otprilike ima dosta slučajeva koji zahtevaju respiratore,
veštačka pluća, međutim, otprilike 20 pacijenata dođe na jedan taj respirator. Tako da, ono kako kažu, lekar mora da odredi tog jednog srećnika koji će kao da ide na taj respirator. To je otprilike neka situacija. Ali ono što ja do sada zaključujem je da je velika zloupotreba kako u Brazilu, tako i u svetu, posebno u Srbiji, politička zloupotreba ove situacije, ove pandemije. Tako da, zbog toga sam rekao, treba sačekati i videti šta se zapravo dešava, šta se dešavalo u ovoj pandemiji, koji su njeni razlozi pravi, šta se desilo, nešto kazati šta, kako i gde se desilo. Ali kažem, ono što je evidentno, to je strašno iskorišćavanje, političko iskorišćavanje ove situacije. To posebno se odnosi na predsjednika Bolsonara, koji je od samog početka, kao i Trump u Americi, bio protiv uvođenja bilo kakvih mera. Znači, jako slično onome liku koji je rekao da je to neki smešan grip, da može da se ide u neke šopinge u Milanu, tako je i ovde se desilo da je predsjednik Brazila rekao da ne trebaju nikakve mere da se uvode. Zašto? Zato što jednostavno te mere bi zahtevale državnu pomoć velikom delu populacije, zato što populacija će jednostavno da u jednom vremenskom periodu ostane bez posla. A u kapitalizmu, kad radnik ostane bez posla, to znači nemanje jednostavno osnovnih sredstava za život. I jednostavno on nije hteo da uleti u tu situaciju da država mora da pomaže nezaposlene. I to je iskoristio na taj način što nije želeo i što i dan danas deklamuje jednu teoriju da nema nikakve potrebe za tom socijalnom izolacijom koja zahteva otprilike neki 70% stručnjaci tvrde da 70% populacije treba da se izoluje da bi se u nekom vremenskom roku od 2-3 nedelje uspelo da zaustavi taj rast pandemije. Kažem, ja ne želim da sad protivrečim stručnjacima, ja to slušam od ljudi koji se bave, znači jednostavno ne dolazi do razmišljanja jednom predsjedniku koji jednostavno to iskorišćava u neke druge svrhe. Tako da se ovde, što se tiče pandemije, ja mislim da je stvar još uvek pod kontrolom, u malim gradovima praktično je uopšte nema. Jako mali procenat je u malim gradovima. U većim gradovima je procenat veći. Posebno neka, ajde da kažem, žarišta su možda u San Paulu, možda kažem, mada još uvek nemamo tačne dokaze da se to stvarno dešava, u Rio, Recifiju i najgora situacija je u Manausu, gde sam video recimo da... I Fortaleza. Fortaleza, kažu da su Fortalezu, dakle Manausu i Recifiju potpuno ušli sistemi. To su sve mikrovski gradovi osim Manausa. Ali još uvek sa sigurnošćem ne može da se kaže tačno šta se dešava i jednostavno da li je sve to posledica tog COVID-a. Jer jednostavno sve osobe su nestale. Infarkt je nestao, moždani udar je nestao, rak je nestao, znači onkološka oboljenja su nestala. Više niko ne priča o tome. Hvala Bogu, nema više toliko. U Brazilu najveći procenat smrtnih slučajeva se dešava u saobraćajnim nesrećama. Jednostavno, da zbog ove pandemije uopšte saobraćaj je jako, jako, jako slab. Tako da je veliki pad smrtnih slučajeva u saobraćajnim nesrećama. Ali kažem, koliko vidim, svakodnevno padaju razne teorije, ali i teritorije. Tako da će se desiti tek kad ovo sve stane, tek će se tada u stvari saznati, tek tada ćemo početi da
saznajemo da li je nastavljena seča šuma ili nije, ili je neko iskoristio da do kraja uništi amazonske šume. Uglavnom, ako ja gledam sa neke filozofske strane, ja mislim da je ovo možda jedna vrlo ozbiljna opomena planete Homo sapiensu, i možda mu posljednji put kaže nemoj više da se zezaš sa prirodom, zato što planeta će da opstane, ali ne znam i ljudski rod, ako nastavimo ovako, na ovakav način da se odnosimo prema planeti. Jer je samo jako, jako ružno videti, recimo vidim po Srbiji more fotografija kako se ove maske, recimo, gde maske završavaju. Završavaju po ulici, van đubreta. Mislim, na takav način se, znači, mi ponašamo prema sobstvenom dvorištu i prema sobstvenoj prirodi. Tako da na neki način planeta nam možda nam planeta i kaže, želi da nam kaže, ovo vam je posljednja opomena. To je neka moja teorija o zavere, otprilike kao nekog ekologa koji ipak volim da branim planetu pre svega. To je neka suština što se tiče Brazila. Molim. Kako se ljudi u Brazilu, bar u tvojoj varoši, kako se ponašaju? Grad u kom ti živiš je na okeanu, 100 kilometara ima obale, dakle, gotovo je kao obala Crne Gore, je li tako, Crnogorskog primorja. Kako se ljudi ponašaju? Da li drže distancu? Da li se nose maske? Da li se nose rukavice? Kakve preporuke postoje i da li uopšte postoji, ajde da kažem, i taj neki policijski čas kako se ovde... Ovde je jako teško doneti političku vrlo ozbiljno dolazi u sukob sa institucijama. Ovde se poštuju odluke, znači institucija, znači ne pojedinaca. Ne može jedan predsednik da odluči u ime celokupne nacije, a da zato ne pita senat i parlament. Tako da, otprilike, gradonačelnici na nivou grada, znači, imaju sva prava da bez pitanja, ne mora da pita centralu, ne mora da ide po mišljenje, kako ja volim da kažem, u Beograd. Nego jednostavno on već u svom kabinetu sa svojim timom donosi odluke bitne za svoj grad. On poštuje, znači, odluke na državnom nivou, na, da kažem, republičkom nivou, ali ima pravo da donosi i odluke iznad odluka što se tiče grada. Tako, recimo, da u mom gradu je obavezno, ako ulazite u supermarket, ulazite sa zaštitnom maskom. Na ulazu imate znači portira koji vam uruči tu masku ako vi nemate. I obavezno je, da kažem, pranje ruku alkoholom na ulazu u supermarket. Ljudi se jednostavno, ljudi poštuju, mislim, to je stvar etike i stvar kulture. Ljudi poštuju te odluke i jednostavno se distanciraju. Nema više pozdrava. Brazilci su vrlo, vrlo emotivan narod i vrlo prisan narod, tako da ovde isto vole da se ljube. Kad vidiš svog prijatelja, koga nisi davno video, ti ga poljubiš, to je sasvim normalno. Tako da, toga više nema. Toga više nema već dva meseca. To svi poštuju. Nisam vidio ni jedno neku frku, neke probleme, neke incidente u vezi toga. Normalnog života. Evo, ja imam dvoje dece, dva studenta, Volga ima 23 godine, Nikola ima 21 godinu. Oni žive u drugom mestu koje je takođe milionsko i studiraju u mestu koji se zove San José dos Campos, koji je na 100 km od nas. Mesto koje se nalazi otprilike između nas je Sao Sebastião i San Paulo. Njihovi fakulteti su za sada na raspustu, od marta su na raspustu i oni u stvari zapravo oni imaju online nastavu, ali kako su oboje na završnim godinama fakulteta,
Njihova nastava je baš u nekom tom ritmu završavanja fakulteta. Tako da online ovako pričaju sa profesorom kao ja i ti što sada pričamo, i pišu te diplomske radove, završavaju, znači, deca fakulteta. Očekuju svakog časa. Priča je da otprilike posle 10. maja će doneti guverner San Paula, će doneti tu odluku po nekoj datoj situaciji i po oceni i analizi situacije. Oni će doneti odluku da li će da se nastavi vanredno stanje i poštovanje te socijalne distance, ili da li će se vratiti sve u normalu, znači fakulteti, vrtići, škole i tako dalje. Što se tiče manjih prodavnica, recimo manjih nekih komercijalnih jedinica, većina radi na sopstvenu normalnu odgovornost, s tim što, kažem, poštuje se otprilike neka odluka da... da se ne prave jednostavno se zaustavljaju što se tiče sporta, tako da svi sportski objekti su potpuno zatvoreni. Evo, ja sam član jedne ekipe veterana u košarci, igram tenis praktično već 2 meseca zbog te odluke. Jednostavno ne praktikujemo sport, te ekipne sportove, ali to nam ne smeta da jednostavno, evo, sad kad se ovo završi, idem na plažu, malo se prošetam, malo pecam, malo se sunčam, normalno uz poštovanje neke distance. Sve je to jednostavno izvodljivo. Mislim da se razumemo. Neki kažu mi ćemo pobediti u ratu. Ovo nije rat. Ovo nije ratostanje. Totalno je ludilo uvoditi ratostanje, policijske sate. Pa da kažemo, policijski sat se uvodi u ratnom stanju. Kao virus neće napadati noć. Napada preko dana, pustiš narod normalno da se šeta. Pa im zabranjuješ, recimo, imaju penzioneri koji potpuno se osjećaju kao lavovi, gladni lavovi u kavezima. Jednostavno zbog toga što, recimo, moja majka nije izašla, i hvala Bogu imam dvorište veliko u kući tu, nije izašla preko mesec dana, ne znam ni koliko više, 5-6 nedelja nije izašla uopšte iz dvorišta. Jel, kaže, molim, znamo kakva je situacija u Srbiji, interesuje nas je kakvo je stanje u Brazilu. Hoću da ti se zahvalim puno na uključenju u jutarnji program televizije Valjevo Plus i da poželim i tebi i sebi da se što pre vidimo i da se izgledimo i poljubimo, valjda ćemo tada to moći kad prođe čitava pandemija.